Srdačni tri moji, dobrodošli u još jedan video na mom kanalu. Ovog puta igram u Brawl Stars, tako da imam izazov za vas, a to je da u roku od 3 sekunde zašnitate like, subscribe i uključite sve notifikacije. Znam da dosta vas neće to uspjeti, ali ajmo probat. Idemo vidjeti. Znači, 3, 2, 1. Ko je uspio nek napiše happy jesam i nekom od vas ću ostaviti srce na komentaru. A mi štitri moji nećemo puno duljit, zapratite me na Instagramu. Još malo pa se bližimo tamo 60.000 followera, znači what? Znači naći ste, uglavnom spremao vam se ludnica na kanalu, svašta nešto novo će se snimati. Uglavnom nećemo puno duljit štitri moji. I dulje vam se u opisu samog videa nalazi giveaway, tako da kliknite na link i ispunite osvojite igricu koju želite. A sad napokon, ali napokon idemo u video. Tri voji sam Brawl Stars, znači danas mogli ste vidjeti sve iz samog naslova, igrat ćemo nešto, pa uglavnom ojačit ćemo našeg legendary brawlera, ali pokazat ću vam kako. Uglavnom, ja sam nešto u shopu danas vidio, nešto što mi se jako svidlo i da, već pretpostavljate šta ću napraviti. Vidite ovih 89 gemova token doublera. Mi tri moji, lajkajte ovaj video ako želite da kupim ovih 4400 token doublera, napravit ću poseban video za to gdje ćemo kupit i da, i imat ću 4400 token doublera, mada već sada imam jako puno, ne znam koliko već imam. Ja mislim da ih imam, nećemo se lagati, ali imam ih 3730, ali zašto ne bi bilo ma ne bi bilo loše da ih opet kupimo. Uglavnom šnitri moji, šta će kad se ovog puta da napravi? Razmišljam si da kupimo, znači Leona ćemo odmah kupiti. Uglavnom šnitri moji, kupit ćemo ovaj skin za Leona, igrat ćemo danas sa Leonom. Ovaj skin sam htio dugo, tak da ćemo kupiti ovog Ducky Leona. Evo ga, šnitri moji, opa. Imamo, ne znam ni kak se zove skin, nije ni bitno. Ali htio bi kupiti ovaj skin i za Broka, tak da ćemo kupiti to. Mora kad se prvo kupiti gemove, razumijete? Trebate mi dati sekundu vremena, ja da ih kupim i onda, razumiješ, nije bitno. Evo ga, šnitri moji, znači 30 gemova sam kupio. Dovoljno da možemo kupiti ovaj skin za Broka, tak da ćemo danas probati Broka i evo ga. Znači, dva skin na u jednom videu, šnitri moji, pa to niste nigdje vidjeli. Mada ste, vidjeli ste kod mene još jači video gdje mi je Jakov kupio cijeli shop, doslovno sve skinove. Kupio je jedno 5-6 skinova. Uglavnom, ako želite taj video vidjeti, ostavit ću vam ga u opisu samog mog videa. Dolje ćete ga naći ili ću vam pinat post. Uglavnom, danas idemo prvo sa Leonom, zato što Leon je najjači brawler legendary po mom mišljenju. Nije baš najjači, ali uglavnom, obožavam Leona, ne igram ga puno, ali kao što možete vidjeti, evo počeo sam nešto malo pušati trofeje. Znači igrat ćemo Brawl Ball, ja nisam ni znao, mislio sam da ćemo igrati showdown, ali dobro, nema veze, malo ćemo njim pokazati kako se igra. Znači legende moje, e imamo ovaj. Ok, ova je glupa, ona ne zna da sam ja mnogo jak, mnogo sam ja. Znači idemo malo nevidljiv, idemo na Leona. Nisam znao da će mi dodat loptu. Ne. Dobro. Čekaj. Dobro, čekaj. Dobro, dodaj. O, evo gola, lagana priča štitri moj, znači ovo je GG za nas. Idemo dalje, znači moramo ih sad pogazit. Čekaj, sad ću, ne, slučajno mi uništala, čekaj, ovdje ćemo. Dobro. Čekaj da međed da uništimo. Međed. Dobro, okej. Ne, zašto kad si auto imaš? Nemoj auto imat, to nije zdravo, po život nije dobro. Ovaj bi me mogu ubit. Čekaj, ovaj bi mogu umret. Dobro, umre. Ne, ajde de, molim te, Spike, znači možeš ti to. To, nije te niko niš pitao, ajmo, Martinela. GG, znači, odbijamo od zida. Lagano 2-0, znači to smo pošnitali, to smo zakucali onako, lijepo. Lijepo pobjedu, mogli bi danas na 600 trofeja sa njime, nije loše. Tako da, sad ćemo malo solo odigrat, zašto mi se baš igra solo. I zanima me kako ću igrat u solo. Znači, jednostavno, znači, to će biti perfekto mučačo grande, razumijete me. Znači, nije bitno kaj sam rekao, ne znam ni sam. Slušajte ovako, znači, ovdje ću pokazat da sam najjači, čekaj. Znači, okej, okidoki, znači, dobro, ali ćemo pričekat ćemo, on ne zna da sam ja tu. Ma sad će ti doć kući pa ćeš vidit. Ma oni će mene ljutit, sad ću ja njim pokazat. Ma štitri moji, ono nije bilo fair, realno, nećemo se lagat, vidi ovu budalu, i sad ću mu pokazat. Ali sam ga pogodio, znači, dobro je. Tu sam mu, pustio sam mu malo. Čekaj, ali morali bi ovog Leona isto. Dobro, čekaj Leone. Oj mene.
Oj, oj, kako sam ga zezdo, poslije sam onog, on ne zna da sam ja nevidljiv, da sam nevidljiva, ovaj ne zna da sam ja tu, ju zna, vidio me, kako je ovaj mene brat vidio, pa čekaj, pa ne može to tako, nećemo se timat smrade jedan, ja se ne timam u ovom Brawl Starsu, tu i tamo kad meni zatreba, kad je hića, a ovako inače ne, ne. Jes, dobio. Kako kad se ga... Miša ti malog beži. Beži. Dobro. Kaj, ti bi se fajto sa mnom. Dobro. Čekaj. Ovo Colta trebamo. Dobro, čekaj. Ne. Dobre, morao sam auto imat, realno, ovo je bilo gusto je bilo, još nas je 5 ostalo živo. Ne znam da li kempa ovdje neko, kempa Crow, džubre malo smrdljivo, lepteće, evo ga, ovi su se stimali. Čekaj, kad prestane, morat ćemo promijeniti poziciju, idemo, ovo EMS ćemo morat, gledano ćemo pričekat. Okej, Leone, oprosti legendo, kad se ima jedno rješenje za te, ne! Ne! Nije se trebalo desiti ovo. Vraćamo se na prvu bol zato što mi ovdje najljepše nekako igrati. Ovdje, znači, uživam. Moramo uzeti... Dobre. Ma, vid budalu. Dobro, ovaj tu. Ovaj tu misli da sam ja tu. Misli da sam ovdje. I onda mu ja tu zavalim jednu malu... Znači, razumijete me. Tu ja njega onda pošnitam. Dobro. Dobro, čekaj, ide. Pogodio me, brat. Znači, pogodio me. Ma, de, sve potroši, sve pobacaj po KC-u. Da, to. Ako zabi gol, ovaj je kralj. Nema gola. Ništa, zaboravi, nema gola. Nisam ga uspio, znači, mora sam malo, znači, tu i... Jao, kako ovaj Crow nervira. Crow je baš ovdje jak. Baš je jak. Ima taj poison. Poison. I onda nas on, razumijete, ubije. I onda, razumijete... ispali loptu, budalo. Čekaj. Ne, nisam stigao ispaliti loptu, znači... Sebi sad polomio. Sad ćemo mi tu. Dobre. Momci. Dobre, znači, ne možemo zabiti gol, ne mogu ni oni namazati. Ne, baš tu, ne. Što sam rekao da nam ne mogu zabiti gol, budalo KC, budalo. A sad mi njima moramo zabiti, a kako ćemo to kad nas sabotiraju moji pro... suigrač. Ne, a gdje ovaj Max? Pa da, pa mi imamo AFK-ra, pa da, pa niš novoga. Ma ne, njemu internet puca, on je ripelj. Ne, a kako kerijam ovo? Oni nemaju lika AFK, pa ja ću plakat. Ne mogu više, Brawl Stars, ne mogu. Ne mogu. Ne. A sad ću ubiti ovoga. Aj ti isto smrade, evo ti ja na auto, aim, neš zabit gol. Ipak hoćete. Ja nisam stigao, nećete zabiti gol, džubra je nijedna, nećete zabiti gol. Moramo se prebaciti na Broka da probamo skin za Broka. Sad igramo sa Brokom, štiteri moji, da probamo ovaj skin. Samo nažalost kad se... A ja nemam ovu vatricu. Kako sam ga snajpao. Što snajpam. Dobro, ovdje da malo skinemo trave. Da znamo... sam zloban. Malo sam tu pustio neki auto aim. Zašto ne? Možemo mi. Može nam se, šniteri moji, najjači smo. Realno, kad ovi su jako loši. Dobro, malo vodu bacamo. A imamo isti skin. Nice, lijepi gol. Lijepo smo ih zonali. Lijepo sam i ja tu pošnito. Vraćam ih kući i ovo vidi ovu budalu. Vidi budalu. Ne. Ba šta radi ovaj... Konj. Ne, nisam stigao toliko pobacat. Jok, što je ovo dobro. Dobit ćemo gol, zato što eto. Nisam ni znao da smo pobjedili, šniteri moji. Ja sam mislio da smo samo izjednačili, zaboravio sam za prvi gol. Nema veze, ovaj skin je brutalan za Crowa. Ovaj skin za Broka je brutalan, šniteri moji. Malo sam se izgubio, nemojte mi zamjeriti. Uglavnom, sviđa mi se skin, zato sam ga i kupio. Iskreno s 80 na 39, ja mislim da je bio, ili 29. 39 je bilo, 29. Uglavnom, nije bitno, vi pišite koliko je bilo, koliko je gemova košto. Nadam se da ćete lajkat ovaj video, idemo zašnitati jedno 15 tisuća lajka.
lajkova. I da, uskoro vam nešto spremam, neću vam puno pričat, ali da. Također, danas u 6 sati izlazi novi video. Budite svi na kanalu da izgrmimo i tu ću vam otkrit nešto što ste svi htjeli da se na kanalu desi. Vidimo se u sljedećem, možda tada, znate i sami, veliki, veliki pozdrav.